Vesti kratko i brzo i tu smo ponovo. Zove nas neko upravo sada, proverit ćemo i ko. Dobroveče. Dobroveče, Darko. Dobroveče. Ko nam se javlja? Slađana, pred telefonom. Čuli smo se pre neko večer kad je Anita bila tu. Aha, izvolite, Slađo. Žela bih da pogledate vaš Instagram, to je pozivnicu. Kako pozivnicu? Da bi mogla nastaviti pa, putem Instagrama. Dobijate poruke, ali ne otvarate. Pozivnicu za šta? Jel me zovete na svadbu, krštenje, ispraćaj u vojsku, da znam koliko treba da se spremi love? Ne, to je kod mene sve gala, bez love. Kako pozivnicu? Mislite na... Lova kvari ljude. Dobro, pa ne znam, sad mnogo poruku imam, ne znam kakva pozivnica. Ništa ovako, žela sam da se pozdravim. Hvala. Tebe kod predivnog voditelja, to sam već rekao, aj neću da se ponavljam u obrazu. Možete slobodno, kad god se uključite vi to ponovite. Šalim. Jako predivno, predivno. I prelep u ostalo. Aha, to naročito. Zašto da ne? Se zavisi od čijeg oka, je li tako? Da. A ako želim da pozdravim materu. Pozdrav veliki. Materice, ti si kraljica. Nisam dobra, priznajem. Slobodno možeš da me grdiš. Ne želim nikog da grdim, niti da vređam. Kao i prerazvača kad je bila Anita, moraju ljudi da shvate da mi koji volimo tebe, matera, mi nismo ljige, mi ne vređamo ljude. Mi smo fine mafijašice. Pozdrav, materijalna mafija. Da, no, kao i uvek. Ne izlazim iz kraja sa zvezdar, nemoj da prodaješ stan. Ne bre, ne prodajem, kakve, kupujem još jedno, da će. Je li isto na M? Tu, da, kod nas, pa ne bi išla sa iz kraja, nema šanse. Pa, brate, Mirjevo je. Znate gde je i after? After je u Mirjevu. After je u Mirjevu. After je u Mirjevu. Da. O kraljice nasve, znači kraljica si. Dušo, ne puštaj suze. Ja nemam majku. Voli svoju majku. Volim ih najviše na svetu. Voli svoju vanju. Voli porodicu. To je ono sve što ti imaš. A ovi što su otišli, jo Bože, što nisu otišli ranije? Što te nisu napustili ranije? I ne zaboravi da imaš najbolje prijatelje. Možda ih imaš malo, ali smo vredni. Jest. Evo i pišu mi sad svi. Ne bih da ih pomenem po imence, ali to oni znaju koji. Mi tebe volimo. Sve ove ne bi bile poznate da nije tebe. Znači, ove žene su fantastične. Ovi muškarci sa Zvezdare, Apoloni, tako ti momčići, oni inače vole starije žene. I nek se sete kako pišu po fejsu. Evo, ja sam Slađana Đorđević, mogu da mu zaprati. Kao i da onaj mali. Zapratite svi, Slađu. Bravo, Matrić. Volim žene, molim muškarce, Darko mi je najlepši. E, ja volim tamo u Mirjevskom, znaš, preko puta OMV-a, tu Ćale moj drži prodavnicu koju nas upravo gleda, inače Darko tebe obožava, on drži tu prodavnicu, inače radi celu noć. U Mirjevskom, preko puta OMV-a, tu Ćale moj. Pozdrav. Eto, možemo da se nađemo, ja sam oko jedan, stalno tamo je gradska čistoća, pa ja sednem sa njima, tamo popijem piće, ne zizam te, stvarno ti kažem, oko jedan uveče sam uvek tu, prošetam krajem. Pa eto, svrati, pa se vidimo ako si tu. Matrić, vidimo se, ja sam preko puta, aj sad reklama, da kaznit će me, ali obećala sam da ću biti fina. Ali ja idem gore. Ne tiši honorar. Ja sam vjerna moje. Vaš. Naplatite meni, nema problema. Nemojte. Jel imate neko pitanje konkretno? Pa ne znam, šta da pitam. Pa jedino tebe, kak te ženiš? Ajde, ti si jedino muško pitanje. Tu. Dobro pitanje. Znate šta? Budemo videli. Čuvena. Pa budemo videli, Darko. Jaj. Nema problema. Jednog lepog dana. Jedne nedelje. Da. Ništa, želim da vam kažem da ste zaista divni. Ne svi, naravno, ali opet bit ću fina. Matura. Slušam vas. Samo polako. Samo langsam. Da. Lako, dušo. Ljubim ti i volim te, ljubi majku. Oću, ljubim vas puno. I čuvaj, i ljubi Vanju, i Vanju su malo i ma genijala si. Oću, ljubim vas puno. Roka, idemo do kraja. Vidimo se tamo, dođite. Ulazi, naravno, ulazi u otmicu. Ne. Molim te. Ne, nemoj molim te. Molim te, u 5 km tebi smirjeva.
U jedan tamo, kod te prozavnice, pa onda na te pregovore. Uveče da se zna. Da, da, da. Povedi Darka da vidi kakav jaterum. Da, naravno, Darko je uvek pozvan. Ja Darko obožavam. Da. Hvala vam mnogo, hvala na javljanju, prijatno. Prijatno i ostanite uz nas, neću vam reći laku noć, jer znam da ćete nas gledati sve do jutra. A neko nas gleda i zove upravo sada ponovo. Hajde da čujemo ko nam se javlja. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Ovo je Sandra. Sandra. I Ksenija. Ovo su Sandra i Ksenija. Sandra i Ksenija, šta radite vas dve? Dobro veče i za sebe Darko. Dobro veče i za sebe Darko, da, da. Hvala. Odakle nam se javljate? Beograd, Surč. Izvolite. Surčin. Čuli smo Surčin, da, da, da. Imam par pitanja za Stefan. Za Stefan, izvolite. Dobro veče. Molim te, povedi računa o terminologiji. Molim? Molim te da povedeš računa o terminologiji, da ne koristimo baš te pežorativne izraze. Pa kad može, gospođi se ne koristi, mogu i ja. Da li može da se javi gospođi sa Stefani, dobroveče. Dobroveče, izvoli. Da, dobroveče. Ja znaš da pričaš? Pitam da li što se... Izvoli, ti si zvala, razumeš, ti postavljaš pitanje meni, ja ti odgovaram, pošto si zvala i prošli put, prvo si se uključila s istim stavovima i... Prošli put nemam problem zaista sa tim. Darko, ako mi bude rekao da stanem, ja ću stati. Izvoli. Ja bih zamolila da se prekida Stefani dok pričamo. Da li se vi poznajete možda, pošto mi tako nešto deluje? Pa možda ti poznajemo. Pa poznajemo se, prošli put kad sam bila, prve su zvale. A znate se lično iz... Ma de bre, zvala devojka, ista p***. Izvoli, ajde ponovo da obnovimo gradivo i da pališ na spavanje. Ajmo da obnovimo gradivo, može? Ajde, izvoli. Ajde, evo, ćemo da pitamo, da li si se... Stefani. Ja se izvinjavam. Ali mnogo ti nekulturno, znaš? Izvini, molim te. Jesi ti bateri seka? Izvinjavam se. I moram da se izvinim i tvojoj mami. Ja sam švalerka. Izvolite. Hoćemo ponovo da obnovimo gradivo. A? A moramo da obnovimo gradivo. Ajmo. Stvarno, Stefani. Bata ili seka? Pitam ja seka. Pitamo mi sebe. Bata ili seka? Prošli put sam bila bata, pa sam bila s tvojom mamom, a sad sam... Ovaj, seka pa sam s tvojim tatom. Ajmo ponovo. Mislim, jedino ako se spavar... Ajmo ponovo, srećo. Trio. Ajmo još jednom. Gradivo. Mora to lepo ovaj da se utvrdi. Gde ti Anđela? Gde ti Anđela? Ko je Anđela? Kod mene kući, jel tako? Kao što si rekla prošli put da sam je kidnapovala. Mislim da se ne vidimo, pa živim pored tebe. Kako? Živim pored tebe, misliš da se ne vidimo? Živi pored mene, Anđela. Živim ja pored tebe, gospodice, mala. Ti živiš pored mene. Da, rekla si lepo da si lezba. Dobro. Eto ti, Anđela, tvoja. Ko je Anđela? Ovo što je kod mene, što sam je kidnapovala, što sam je otela od mame i tate. A ne misliš, izvini. Ti si švalerka i kidnaperka i baka i seka. Pa ne, mislim, ti si prošli put rekla da sam ja Anđelu usvojila. Tako? Ne, ja to sam rekla, gospodice, nemoj da budeš pod jedan nekulturna, pod jedan pijanak i drugi. Ja se izvinjam, ti si mi baš... Divna jedna devojčica. Koliko imaš godina? Jel si puno? To je vrlo nepristano da se pita koliko imamo godina, ali... Koliko imamo godina? Energilica? Dobro? Devojke, koja su to vaša pitanja za Stefani? Da li sam bata ili seka? Da li možete da me ne prekidate da pitam Stefani? Ajde, slušamo pitanje. Stefani, zamolit ću te da saslušamo to pitanje, pa ćemo čuti tvoj odgovor. Izvolite. Pitam, da li si bata ili seka? Pitanje prostor. Eto, čuli smo pitanje. Da li si bata ili seka, Stefani, da li možemo da čujemo odgovor? Naravno, seka sam zato što sam sa njenim tatom u tajnoj vezi. Pozdrav za tatu.
Imamo li narednih pitanja? Naravno. Ponovi. Kad me slušaš, ja kažem ponovi, a ti moraš, a? Lezbejka nije umrla. Autoritet postavljam. Da, lezbejka sam. Lezbača. Zato što želim. A ti? I mene moraš da slušaš i da mi govoriš na pitanje. Ja mislim da ona treba sa mnom da ide na piće. Da. Mislim da mi treba da se vidimo, popijemo neko piće, da se opustimo onako lepo. Nema razloga za hejtom i to. Ajde, molim te, Marta. Malo Nina Nana, ovo ono, sendvič na dva sprata i to. Matora, tebe niko ništa nije pitao. Okej, ja samo se nudim. Ja se nudim. Pa ti ne nudim ti se ja, nudim. Pa ti me odbijaš. Niko te nije pitao. Nastavljamo su Stefani. Okej, izvolite. Izvolite, nastavite sa Stefani. Koja su vaša naredna pitanja za nju? Pa ima ih dosta. Ajde da čujemo neku. Gde ti je šparabalo? Gde je, ajde reci. Pa kod mene kući. A šta radite? Pa evo, čeka me. Čeka mene da se vrati. Šta radite kad se začeka? Zato što sam lezbijka. A lezbijka? Molim? Ti si lezbijka koja pije ispred studija i ne reklamama. Šta? Pa nemaš ništa bolje sa životom da radiš. Ne. Mhm, vidi se. Zaista. Ja pitam. Dobro, devojke, to se ovde ne radi, oni to ne rade ni za vreme reklama, ni ispred zgrade, dakle ovde toga nema. Tako da ako želite ovakve provokacije, mislim da ovako možemo do sutra. Ako imate neko konkretno pitanje vezano za nju, za njenu učešću u realitiju ili život napolju, izvolite. Ajde da čujemo na nešto konkretno. Imamo. Ajde da čujemo. Imamo ili nemamo? Imamo. Ajde, slušamo. Čujemo. Čujemo se, ali nećemo pitanje. Okrenite nulu. Stefani, okreni nulu. Da li možemo da čujemo pitanje za Stefani koliko ga imate? Ne mogu od vas da čujem pitanje. Ajde, bre, glumi mafiju, dečko, šta se dereš? Ja ne ličem, bre, što... Laku noć. Hvala na javljanju 0677-300-300, naš je broj telefona. Ja je zovem na piće, na sendvič, od vas prata. Ako vam je mnogo dosadno, pa hoćete da ćutite na telefonu i da tako... Neđa, ja i ti ćemo da se družimo, vidim ja. To nije sada ova prilika za... Samo malo, to nije prilika za ove stvari. Dakle, pozovite nas u emisiju koliko želite da razgovarate sa njima. Dakle, ponavljam, da razgovarate, da prokomentarišete njih, njihovo učešće u eliti, da uputite pohvalu, kritiku, komentar na jedan civilizovan način, ja se nadam, i naravno da im postavite pitanja. To ću ja sada učiniti kada je Munja u pitanju. Munja, komentariše se ovih dana mnogo tvoj hipotetički ili pravi odnos sa Jelenom Ilić-Marinković, kako god. Šta se tu desi? Pa ja, tek sad posle realitija sam skontao... Ali ajmo iskreno, poštedite me toga da moram da izvlačim odgovore, da moram... Ja i kad sam nešto muljao levo desno, ti si saznao da se ne lažemo. Prva stvar, druga stvar, što tiče Jelena, Jelena mi je mnogo draga, iskreno i da... Ovo je zato što je valjda stizalo, e, ovako je onako. Ja tvrdim da odgovorno da nije bilo ništa. Ona je meni drugarica. Pili smo kafu čak 2-3 dana, smo proveli zajedno u 5 dana. Razumeš, u 5 dana videli smo se. A gde ste bili, šta ste radili? Bili smo na stadionu, na Voždovcu, sreli se tamo. Ja sam s mojim drugarima, imam neke drugare, došli su iz Minhena, iz Ciriha, pa nam je najbliže tu da se nađemo. Bio je jedan drugar sa nama, sad sam se setio. Popili kafu, levo, desno, apsolutno se ništa nije izdešavalo. Jedna žena je bacila kosku, što se kaže ovde kad je Jelena gostovala, da nas je videla. Da, ali mi se ne skrivamo, mi preko dana se u 2 posle podne smo se sreli, otišli da ona vrati neki paket u Beks. U tom momentu nas je videla žena da šetamo i kao zajedno smo. Mislim, šta je problem? Našli se tu, otišli do stadiona na Voždovac, popili piće, jeli i to je to. Bili smo Ja sam bio sa drugarom u Skadu. Da li, sa mnogo njih si se nalazio posljednjih dana, družio, išao na piće, išao u grad, ali nisu te sa svakom devojkom na taj način povezivali kao sa njom? Evo, sa Teodorom sam bio na večeri i sutra smo se proveli. To nam je druga tema, to tek moramo da duboko zađemo. Ali ja ti kažem, s kim god nešto sedeš, popiješ piće, odmah nešto se dešava. Bebica je dobro juče. Slažem se sa njim. Da, ali ja ne spavam 5 dana kod Teodore kući i ja se slažem s njom. S kim god da sednete, dragi moji, odmah ste sa njim. Ne, neko sedne, neko legne. Tako je. I kako se zove... Ja sam čula da si ti ležao. Gde je ležao?
se izvinjavam. Čuje, pa dobro, niste mislim, ima znali da je Daniel Munja biseksualac, a? Pravo na svoje a ovdje kao vređa lezbek i tako dalje. Evo sad znate. Pravo. Čekaj, kakve ti to saznanje? Imaš eto, i otkud tako. To? Neki mentor je pa, piše. Pa pitam te. Koji mentor? Piše neki pa sad. Koji mentor? Ostavi pa reći šta ti je na... Konkretno i direktno, budući da si to rekao sad ovdje u programu. Ne mogu da kažem od koga sam to saznala. Ali da li se tebi javio neko koji je navodno bio sa Munjom? Njegova bliska, ne. Ne. Njegov drugar, njegova bliska osoba, momak s kojim je provodio vrijeme koji je iz te priče, koji je iz tog sveta. Dobro, to me ne dodiruje. Sve god je rekla, ovo za nas ime više dodiruje, bez veze priče. Ne dodirujemo je to. Pasivno. Ove je izašla, ne zna gde je glava, zato što eto, sa svih strana su je osudili, a i dalje ne osuđujem za to njeno. Što se tiče nje i Ivana, to je samo njihova lična stvar. Ja sam i sa Ivanom ok. Vidim da je Ivan sad probao da fingira priču nešto bez veze, opet kao da sam ja nešto sa Jelenom imao, da li mu je bilo krivo, da li je bio zaljubljen, da li je i dalje zaljubio nju, ali ja i dalje ga ne osuđujem za Bože to. Bože me, sad čuje čovjek drag... bio 6 godina u braku sa ženom. Tvoj drugar tamo, s kojim si delio hranu i novac. Tako je, popili sram smo, popili smo piće u kafiću, popili kafu i to je to. Sram, sram ti, Jelena. Da, čak nismo bili ni sami. Nastavit ćemo ovu priču, ali odmah posle reklama, vraćamo se.